Slavice, dobro nam došla. Hvala na pozivu. Opet sam srećna što sam tu. Pa hvala ti mnogo. Mi o braku ove nedelje. I znaš šta smo mislili i tebe da pitamo? Šta? Malo da nam kažeš to kako da sačuvamo sebe u braku. Jer mi se desi da je to stvar pred kojom ljudi često pokleknu. Znaš, kao uđeš kao individualac i onda nekako smatraš da treba malo i previše da se prilagodiš. Jel se to često dešava? Pa zavisi kako ljudi shvataju brak. Ono što je interesantno na našem podneblju, možda mnogo više ljudi shvataju brak kao nešto što moram da se odričem nečega da bi kao čuvao brak. To je kao nešto što je iznad mene. Ali suštinski to u stvari ljudima i pomoga da izgube upravo taj brak. Izgube sebe, pa onda izgube i brak. Jer ono što je važno je da razumemo iz čega je brak nastao. On je nastao iz ljubavi naše zajedničke, ali tako iz ljubavi moje i još osobe koja mene voli. Ona me voli takvu kakva jesam. Ako izgubim sebe, onda će ta ljubav verovatno biti teška za održati. Tako da je suštinski najvažnije voditi računa o sebi i o toj ljubavi koja je u stvari razlog za brak. Jer ljudi često izgube ljubav tu i pretvore brak u instituciju koja je u stvari nekako interesna zajednica. I to je onda šteta, vrlo često velika šteta, zato što se ona ljubav iz koje nastaju deca, iz koje nastaju brak, nekako okruni i nestane polako i ostane samo još forma. Forma, da. To mi zvuči kao neki or ili sur ili već kako se to onako nekada to zvalo. Ali ko je onda tu kriv? Mislim sad, evo sad, malo ste me zaintrigirali. Da li je taj koji negde zaboravio da ulaže i da zaliva tu ljubav i da gaji, pa ovaj drugi nakratko i rekao sebi ja odlazim odavde, više ne pripadam tu, ili je nešto, ili neko drugi? Ili ovaj koji je zaboravio da zaliva sebe. Bravo. Ja lično mislim da je korisnije da se bavimo neko je kriv nego šta možemo da uradimo da se to ne desi. To je mnogo korisnije možda perspektiva ako dozvoljavate. Dobro, da, odlično. Tako, postoji nekoliko raznih stvari koje možemo da uradimo da bismo sačuvali brak i mislim ja sam napravila jako dobro iskustvo sa mojim mužem u tome pa mogu da dam eto to šta mi radimo. To je odličan savjet. Pa da. Iz iskustva, je li tako? Jeste, iz iskustva. Mi smo nekoliko pravila uveli kad smo ušli u ovu zajednicu. Na papiru ili onako usmeno? Mi smo na papiru već imali pa to nije ništa mnogo pomoglo. Čekaj, imali ste pravila na papiru, ovo mi je zanimljivo. Da. Koliko pravila? Pa mi smo imali 5 pravila, mi imamo jedan veliki flip chart u našem kući, pošto sam ja trener i edukator. I onda su napisali 5 pravila i onda smo na kraju dodali još 600 nekad. Sad mogu da vam kažem. Ja sam baš htjela da te zamolim da to kažeš. Probat ću to brzo da vam kažem. Prvo pravilo je, i to je nešto što je uvek iznad svih pravila, a to je da je naša ljubav na prvom mestu. Znači, ta ljubav iz koje smo se spojili, da je ona uvek na prvom mestu i da jedno drugo podsjetimo da, pošto postoji te nekoliko kao tih vrsta ljubavi, da kažem, postoji te neka samoživa ljubav ili sebična ljubav u kojoj ljudi gledaju samo da zadovolje svoje potrebe. I iskoristi možda malo. Tako, iskoriste nešto. Znači, ljubav na prvom mestu. Zapišite ljubav na prvom mestu. Ovo je pravi trenutak da izvedete sve. Pišite, dobro, dalje. Drugo je da hrabro, ljubazno, ali iskreno uvek kažemo jedno drugom šta nam smeta. Jer to je ono što žene jako često misle da muškarci mogu da im čitaju misli i da on treba da zna valjda šta meni smeta, znate. I to je ono što vrlo često pokvari ljudima nisu brak. Prečutkivanje. Pa da, one kao ćute, a on ne primećuje, onda se one ljute što on ne primećuje. Muškarci nisu tako skrojeni. Oni jednostavno ne mogu da znaju šta nama smeta ako im mi ne kažemo. Njima treba nacrtati. Pa nije nacrtati, treba im ljubazno i otvoreno lepo reći. I hrabro reći, jel tako? I to je bilo. Dok oni, mislim, to su naša neka pravila. Ja imam je pravila od moje bake Nine, koje su isto super, ali to mogu kasnije ako stignemo. Meni sad zvuči da nismo inteligentni, ali to ćemo... Puna knjiga pravila. Ne, jednostavno su konkretni, kažemo, muškarci su konkretni. Broj 3 je nešto što je fokus na nevinost. Znači, stalno fokus na nevinost, a ne fokus na krivicu. To što sam sad uradila. Okrenula sam šta nam je korisno. Naprimjer, ja sam shvatila, mogu da dam jedan primjer iz našeg života. Kako da ne, sviđa mi se. Naprimjer, kad je prvi put, odnosno nekih od prvi puta Milan, kad je došao da živi u stanu koji je moj, jer se preselio iz Novog Sada u Beograd, ja imam naravno kako stoji toalet papir u mom kupatilu. I onda sam ja
zatekla jednom toalet papir naopako, pa sam zatekla drugi put i onda sam počela da vičem. Svi možemo da se prepoznamo. Sigurna sam da svi možemo da se prepoznamo. Stavio si mi, stalno mi stavljaš toalet papir naopako. A on je došao samo nezveren, onako, voli me, došao je zbog mene, mislim, tu živi. I onda je rekao, ja, Ljubavi, izvini, ali ja nisam znao, postoji prava strana da se stavi toalet papir. I meni je to tako puklo u glavi, sam shvatila, prekrasan muškarac, 12 godina mlađi od mene, odlučio je da provede svoj život sa mnom. Ja urlam zbog toalet papira, koji sam ja kreten. Ja me razumete? A oni ne zna da postoji prava strana za stavljanje toalet papira. Je li naučio? Ne, ja sam rekla, nikad ne moraš to da naučiš. Samo sam se udarila po glavi i rekla sam sebi, bože, mislim, stvarno. I rekla sam, nije važno. Zar toalet papir da stane između nas dvoje? A znate šta ja radim sada? Da se svađamo zbog gluposti. Šta ja sada radim? Kada je toalet papir naopako, u mom kupatilu, ja ga ovako uzmem sa zadovoljstvom i kažem, hvala ti Bože što imam divnog muškarca koji stalno okreće ovaj toalet papir u mom kupatilu naopako i okrene ga kako meni odgovara. I onda sam srećna. Pa da, ali ako je to vaš problem, pa ti jesi srećna. Pa jesam, da. Ako je problem u toalet papiru, zaista je tako. Broj 4. Broj 4 je zahvalnost i sloboda. Znači, da stalno jedno drugom budemo zahvalni na stvarima koje radimo jedno s drugom. Da se ne podrazumeva. Ne podrazumeva se ništa. I onda mi jedno drugom zahvaljujemo, ali iskreno. Zahvaljujemo za stvari koje onaj drugi uradi jedno za drugo. Znači, šta je to što, ja kažem, hvala za razne stvari. Naprimjer, meni Milano u početku govorio, pa što mi se zahvaljuje što to se podrazumeva? Ali ja želim da osjetim zahvalnost. Ja želim da budem zahvalna za to što uradiš za mene. Ne radim to radi tebe, radim radi sebe, jer zahvalnost je jedan divan osjećaj. I sloboda i opraštanje, to je 5. Sloboda i opraštanje, to davanje slobode. I muškarcima je potrebna sloboda, ali i ženama je danas potrebna sloboda. U kom smislu? U svakom smislu. Kao biće i ono da sačuvamo sebe. Da, pa to je to. Meni je, na primjer, bilo na početku jako neobično. Sad Milan dođe kuće, ja kasnim s posla, nešto, pa ga zovem telefonom, pa kažem, ja, Ljubavi, evo sad ću. On kaže meni, aman, Ljubavi, ostaćemo ceo život zajedno. Šta ti je? Kao, opusti se, ostani koliko moraš, doći ćeš kući. A ja sve kao u nekom stresu, pa ja bi što pre da odem, pa što pre da dođem kući. Dok nisam onda shvatila sloboda i ako se nešto desi, ono što je jako važno, mi smo se dogovorili da nikad jedno drugom ne pretimo i nikad jedno drugo ne vređamo. To je već pod 6. Pa to je pod ovo opraštanje i sloboda, to pripada pod to. Da nikad ne pretimo. Ako se nešto desi, znači oprostimo to i idemo dalje. Da je opraštanje stvarno opraštanje. Sad, ja sam tebi htjela da pitam, ovo što nam ti objašnjavaš, to je stvarno po meni kako bi brak idealno trebalo da izgleda. Uvek je tu neki dogovor, poštovanje tog drugog, individualnosti i svega, ali opet znamo da ženama brojnim na Balkanu nije tako. Da se od njih očekuje da kada se udaju, pogotovo kada dobiju dete, da zaborave na svoje drugarice, na kafe, na izlaske, na provode, na bilo šta, dok će naše društvo, takvo kako jeste, najnormalnije je gledati na to da muškarac ode na fudbal, da izađe sa drugovima na pivo. Kako se postaviti, Slavice, u toj situaciji i da prosto se stvari razjasne onako kako jesu? Dakle, da svaka individua bi trebalo da ima neki svoj prostor i svoje vreme. Ali uz prihvatanje realnosti da to nekada nije lako. Ono što je ključno važno je da prestanemo da dozvolimo sebi da nam diktira život okruženje. Znači da mi odlučujemo. Kad kažemo ovdje je prihvaćeno, nije važno šta je ovdje prihvaćeno, važno što smo mi prihvatili kao standard za sebe. I da razumemo da mi postavljamo standarde za sebe. Ako uđemo u brak iz ljubavi, onda nas partner voli. I onda mi možemo sa njim u toj ljubavi na samom početku, to su sad već pravila moje bakanine, kaže dok te muž voli, na početku možeš da sačuvaš tu ljubav. Kad se ona izgubi, pošto više ne možeš. Baka je bila mudra. Jako je bila mudra. Ona je živala, ona je imala jednu novu kraću, ali imala je prekrasnog muža, za koga su je uvek svi pitali šta on vidi u njoj, ali ona je bila jedna jako mudra i pametna žena i uvek je govorila da je jako važno imati nekoliko stvari, a to je sačuvati tu ljubav na početku. A to znači da kad na početku to što je ovdje, ona je, na primjer, iz 1905. rođena i hoću kažem, to su pravila iz starih vremena. Ona je imala to što ove žene današnje nemaju, a to je tu slobodu da sa svojim mužem svuda ide. Jer bi drugim ženama bilo normalno da ih muževi ostaju kod kuće i odu napolje. Ali ona ne. Mi smo spremili sada jednu priču, u stvari neke predloge kako, na primjer, muškarac i žena mogu zajedno da provedu to svoje zajedničko vreme, pa ćemo da se vratimo. Ja sam se zapričala. Ne, niste, odlični ste, evo da pogledamo, pa ćemo nastaviti dalje priču.
trenutak da ispustimo decu, to je moment samo za nas. Kao momak i devojka, sad mislim, probudi se neka naša, neki onaj tinejdžerski crv u nama. Ali kao roditelji, Danijela i Stevan tu tinejdžersku romantiku moraju uklopiti u svega nekoliko sati, pa gledaju da iskoriste svaki trenutak. Spremimo se i idemo u grad, u šetnju. Volimo, znači, da šetamo, da smo malo u gradu, u društvu nekom, da nekad nam baš i prije da budemo sami nas dva. Odemo, prošetamo na trg, odemo na kokice. A zatim dolazi najslađi deo. Odemo do kafića nekog, ne znam, popijemo kafu, piće, odigramo bilijar. Ko pobeđuje bilijar? Pa za sad ja. Deca kad su kući uglavnom je ono frka, jurnjava, ne znam, škola, domaći. Iako imaju tu sreću da mogu da ostave decu kod babe i dede, Uvijek ti u tu nekoj podsvesti gde su, šta su, ali moraju oni malo da krenu, da uče, da vide, da se snalaze. i na kraju, ako ostane još malo vremena, Volim da odgledamo neki dobar film ako on ima nekih obaveza oko kuće, volim da odgledam neku dobru utakmicu. Nebitno, da odmorim malo, da legnem, da odspavam i to je to. međutim koliko god prijala ova romantika, nema lepše stvari od dečijeg zagrljaja. A dobro, sad malo da u kafiću. Pa dobro, tu su malo i kamere, pa malo izgledamo, znaš, ono, nesnađeno se. Nekako suzdržano, da. Pa ne suzdržano, ali dobro. Gotova sva romantika kada ovo dvoje skoče na njih. I ne vredi, onda se to negde da zaboravi. Da, ste u pravu, smo u pravu. Romantika mora da uvijek postoji, jel da? Pa ne mora, ali je divno ako postoji, ako se sačuva. I to bi bilo pravilo broj 6, što sam htjela da kažem, a to je da sačuvamo razgovore i divne momente i da dozvolimo sebi da stvarno zakažemo sebi divan moment kada mi jednom nedeljno uvek zakažemo kao sastanak, dejt, na kome onda prolazimo od cele nedelje divne trenutke. Aha. Šta nam je sve bilo divno prošle nedelje? Šta su nam najdivniji momenti? Ma nekako vi meni to sve, da vam kažem, to sve na papiru i ovako kad vi pričate lepo zvuči, ali ko ima vremena o tome se sedi još da priča? Pa moraš da se posvetiš, ako se posvetiš. Ali ne trebamo više od 10 minuta. Ma 10 minuta, ne da prodađe 10 minuta, ali da li sad ova pravila koje ste vi sad rekli, ovih 6 pravila, mada može da se izvuči još više, da. Jel to sve pada u vodu ako on hrče ili ako vi možda hrčete u toku noći? Pa ne, ozbiljno. Pa moj muž kaže da ja hrčem. Hrčete? Ovdje imamo suprotnu situaciju. A šta ti kažeš, Slavica, jel hrčeš ti? Pa ja nemam pojma, ja verujem njemu, naravno. Ako on kaže da hrčem, vjerojatno hrčem. Ti si jedna fina i iskrena žena, da ti kažem. On kaže meni, hrčeš ti? Ja kažem, jel ti smeta ljubav? On kaže, pa ne. Eto, njemu ne, mislim kao, pa šta, hrčeš, pa šta? Šta ste vi njemu uradili, kamo li to ne ostaćeš ovdje posle misli da nam objavi kako mi ti napravimo takvog muža. A on ne hrči, ne? Ja nikad nisam čula. Pa neče, on ko vrabac, on ciući cijelo, on može čovjek i ne spava cijelu noć. On može da bdi tu, mislim, ja se našalim, ja se šalim. Da sve bi onako prođe kako treba. Pozdravite, Milanče se zove, Milan, tako? Milan se zove. Evo, ja pozdravljam Milančeta. Bilo bi lepo da ga pozovete, odnosno da dođe sa nama. Moglo bi da nam dođe. Ako želite, ja ću ga rado dovesti, predivan je, vidjet ćete. Posle mene više nećete ni zvati. Pa ne, nego se... Imaćemo novog stručnog saradnika ovdje za lepotu života. Da se ne zaljubimo, mislim, pa da onda odemo posle u kuhinju. Kako te krenulo, Boga mi sve može da se desi. Dogovoreno. Sljedeći put dolazimo zajedno. Hvala vama.